Слушай, я когда ставлю, ты смотри в аку, я сюда падаю на него. Да, гора. Там он у меня где, Томи Марина. Там иду. Jedemo vanilice, dodignemo šećer. Gdje ne bi dali 40 dana. A evo sad je prvo subota. Evo. Koji je danas dan? A? A, 2. maj. Dan, koji je dan? Pa ne znam. Petak. Dobro da radim. Tjerap ti metak. Kad smo pošli, koji dan ima? Subota, da? Subota. Da. Petak dan. Sada je teo slani gričkovic, ali smo mu rekli da zbog slanog mora ne smije da meša. Pa je odustao. I ste od na vanilice. Ja moram da jedem slatko, tipala, u slanog mora. Vanilica u... Da budem ušli u slatko, moram da jedem slano. Da. Ma šta im je ovo ovdje, ovi kurac? Luku, brat, to nešto smo ga gledali malo pre, kad smo izlazili iz luku. Da, oni to prave nešto. Prave. Prave, grudobran ovaj. Mogli smo mi to zavrnemo, ima tamo rupa, vidim ja. Da, uzimu i ovolu. Možda se zavrne, ali možda i tebi da zavrnu. Sale, što ne snimaš? Crka mi baterija. Što nisi punio na vreme? Ja uključujem, ti isključuješ, da polako, sad će ti spratiti. Moraš, Sale, da se više angažuje kako tih izveštaja. Sad ću ti spratiti. Ti nisi dobar forumaš, sada ga. Čuješ još izveštaj, sunce u polju. Znači, za dobro odak ima da kupim specijalne tablete kad dođu u Beograd. Sad što sad? I Crno more. Tamo je Tomi Marina. Malo ima magle neke.